sada bih da malo pričamo o centru Potent u kojem radiš i da objasnimo neke glavne karakteristike sifilisa. Naime, sifilis je polno prenosiva bolest, jedna zaista stara bolest od koje su ljudi umirali hiljadama godina. Međutim, pošto tu infekciju zapravo izaziva jedna bakterija, kada je otkriven penicilin, otkriven je i lek za sifilis. Koji su simptomi sifilisa i koliko traje period inkubacije? Što se tiče uopšte samog sifilisa, on je vrlo specifičan. To ljudi malo zaboravljaju jednu važnu stvar, a to je da je on veliki imitator. To je ono što treba da se naglašava svaki put. Tako da mnogi lekari zaboravljaju da uopšte sifilis postoji. Svi misle da je to izumrela bolest i to je negde njegov najveći problem. Sifilis kada se javi, nakon recimo 3 nedelje do recimo mesec i po dana se javi šankar. Šankar je ulazna ranica. To je neka ranica koja je tvrda, ne boli, ništa skoro ne osjećamo, ne osjećamo nikakvu posebnu promenu. I vrlo često, ukoliko tu ranicu imamo, na primer, u vagini, u anusu, u ždrelu, odnosno u ustima, mi to nećemo ni da vidimo. Jedino ako imamo na glancu penisa, tada nam je vidljiva, pa znamo da se nešto desilo i da je tu sad nešto čudno. Tako, kada se pojavi recimo ta ranica, trebalo bi da se sačeka recimo 7 do 10 dana da se uopšte odradi testiranje na sifilis, jer on u tih prvih 7 do 10 dana kada se ranica pojavi uopšte ne može da pokaže nikakve vrednosti, pa bi osoba možda čak i bila negativna, a zapravo ima sifilis. Mislim, to je ono što naš doktor, dermatovenerolog Milan Bjekić preporučuje i kaže. Znači, kad se pojavi ranica, još neki 10 dana sačekati da se odradi testiranje. To je prvi stadijum. Dakle, to je prvi stadijum sifilisa kad imamo tu ranicu. Ta ranica se kasnije povuče prirodnim putem. Ona tu stoji neko vreme, mi uglavnom je ne vidimo ukoliko nam se nije dogodilo, kao što sam rekao, na glancu penisa, nego je bilo gde unutra i nakon toga on prelazi već u neki drugi stadijum i tu je najčešće praćeno osipom po telu. Znači, tada imamo osip po telu i što može da bude onako kao misliš da je alergija na nešto. Zato se i kaže da je sifilis veliki imitator. Kaže alergija na nešto, a nije to zapravo alergija, to je suštinski bio sifilis i to je negde bila situacija baš sa mnom, da je meni doktorka rekla, pa to je vjerojatno alergija, ti si probao neke majice. Tako da, o tome se radi, znači to je stadijum i onda dolazimo u tu neku fazu kada nemamo nikakve simptome. To je najzaraznije, mislim, nije najzaraznije, nego jedna čudna faza kada ga imamo u telesnim tečnostima i kada ga možemo lako preneti, a da nemamo simptom nikakav, prosto ni ne znamo da ga imamo. I ono što je zanimljivo za sifilis jeste da recimo ako smo koristili možda neke antibiotike, lečili nešto drugo, mi možemo i da preskočimo te neke faze. Tako da mnogi ljudi koji su došli kod nas za testiranje nisu imali apsolutno nikakav simptom, a bili su pozitivni na sifilis.